Odi. Odi. Šampion. Odi. Srednje kategorije. Odi. Bosne i Hercegovine, Zlatonja, Benito i Inata. Lepi moj. Evo gazde radi ko singerca. Dragi moj. Šta kažeš gazda? Ništa, evo vidite sam da je na svom mjestu, da je tip top. Okršaja čeka. Pa ne zna se još nešto se gungula. Šuška se. Šuška se nešto, šuška jest. A ne bježi se, a? Nikom, ba nema šta bježat, znaju se njegovi rezultati, a i dalje je spreman, u formi je, pa vidit ćemo. Vidit ćemo šta će se desiti. Ko će izazvat, ko će? Je li tako gazda? Tako je. Ojde. Ovo je gazda koji irgete jako bika, malo je taki. A! Agi, zapko. Agi. Agi. Neće. Agi. Zezajte. Agi. Agi. Nema šta. Agi. Nema se šta, nič se ti kad je koja potijekaj. Koja potijeka. Malo gleda, internet Zlatani. Ne znam šta ću ja sad. Zlatani. Nije za mene. Lako. Zlatonja, Benita, spreman. Trenira se. Ko da je sutra borba, a? Studa. Mora, čitav godinu mora biti u kondiciji. Ovo se ne može za mjesec pripremiti. Za dva. Znači... Hod. Hodi. Koji je sve dokazao. Istinski šampion srednje kategorije. Benito. Slavo Inote nema. Svi. Ali dobro, Inota zarađiva pare. Cije puno silaže, žita. Inota priprema hranu. Ja ga spremam hrani, tako. Gazda, ima svoje zadatke, ja svoje. Gazda, pogledajte, radi ko singerica. Nema. Osmijeh je na licu i to je tu. Tako je. To mora biti, on je iz ljubavi, znači interesa, nekakve ove ljubavi. Maksimalno se posvećivam, ulažem, znači igramo oko njega. Trenici, masaže, mokar. Snimate ne gore u čošku. Ne može mu falit ništa. Ma i treba kad je ovaki. Gdje je onaj, Ruško? Sad ćemo tamo ustao. Pa to ne. Već je dlaku pošao. Ja se koliko una. To je to, šampion BiH, srednja kategorija. Morali! Zlatonja. Dobro,